U Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine 6. juna održana je konferencija Bezbednosni izazovi 21. veka i moć dijaloga. Skup su zajednički organizovali Fakultet za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić i Centar za politiku i evroatlantsko partnerstvo, a pod pokroviteljstvom Skupštine Vojvodine. Konferencija je održana povodom 60 godina od predstavljanja izveštaja koji su u decembru 1956. godine sačinili tadašnji ministri spoljnih poslova Norveške, Italije i Kanade, poznatijeg kao izveštaj tri mudra čoveka, kojim je politički dijalog i proces političke, ekonomske, kulturne i naučne saradnje između zemalja članica Severnoatlantskog saveza uz vojnu dimenziju koncipiran kao drugi uporišni stup tog saveza. Otvarajući konferenciju, predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor istakao je značaj zajedničkog rada i doprinose u sagledavanju i rešavanju važnih bezbednosnih pitanja. Dame i gospodo, obično kažemo, i mislim da to s pravom kažemo, da je Srbija faktor stabilnosti u ovom prostoru Evrope. Ako je to tako, a mislim da je tako, onda mislim da je potpuno normalno da mi ovdje u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine vodimo razgovor na ovu temu i mislim da između nas ne postoji razlika sigurno u jednom pitanju, a to je odgovor na ove izazove. Mi smo ubeđeni i do sada smo bili ubeđeni da je dijalog, da je razgovor, da je traženje rešenja odgovarajućih nagomilanih problema kroz međusobno sporazumevanje, kroz traženje kompromisa jedini put za rešavanje bezbednosnih izazova. Meni je posebno zadovoljstvo što učestvujemo u radu skupa kojim se obeležava 60 godina od nastanka takozvanog izveštaja trojice mudrih ljudi, dokumenta koji je imao bitan, da kažem, presudan uticaj u oblikovanju političke prirode NATO-a. Ovaj izveštaj, kao deo trojice ministara spoljnih poslova Kanade, Norveške i Italije, osmislio načine za dublje povezivanje država članica NATO u oblastima koji su van okvira tradicionalne vojne saradnje. Taj dokument nije samo utemeljio proces političke konsultacije, već je stvorio jedan najširi, ja bih rekao, vanvremenski okvir, s obzirom da je taj izveštaj aktuelan i danas. Stvorio je jedan veoma širok okvir za saradnju među članicama NATO u drugim oblastima, a koji se posebno reflektovao i na koncept NATO partnerstva, koji je, da kažem, uspostavljen, pre svega se odnosi na koncept partnerstva za mir, koji je uspostavljen pre skoro 20-25 godina. Tako da, zato kažem da je ovaj izveštaj vanvremenski i značajan i u današnjem trenutku, s obzirom da je on predstavlja isto jedan inspirativni model za dalju nadogradnju partnerstva NATO-a, iz koga, naravno, koristi ima i Srbija kao član partnerstva za mir. Održavanje mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu zavisi od jednog okruženja i različitih faktora koji međusobno deluju. Širenje radikalizma i fundamentalizma, ekstremizma, transnacionalnog terorizma i organizovanog kriminala, proliferacija oružja masovne su povezani i predstavljaju glavnu pretnju. To su izazovi koji se moraju rešiti uz zajedničku viziju i jednu zajedničku svrhu. Potrebno je strateško razmišljanje i procena svih problema koje nastaju vezane za bezbednost, koje će pomoći boljem razumevanju prirode ovih problema i omogućit će saradnju na više nivoa i bolje poštovanje i razumevanje. Postoje vrednosti i principi kao što je mirno rešavanje sukoba i poštovanje međunarodnih sporazuma. To su različiti instrumenti koji se mogu
koristiti da bi se uneli u nove politike koje će rešavati probleme bezbednosti. Vidimo da je bezbednost svakog pojedinca, bezbednost familije, bezbednost zajednice ili bezbednost države nešto što je pitanje iznad svakog pitanja. Ako ima bezbednosti, onda ima sigurnosti, ako ima bezbednosti, onda ima ekonomskog napretka, onda ima saradnje, ima nekakvog boljitka. Iz tog razloga je neophodno ovome ne samo govoriti, nego i činiti u tom pravcu da se očuvana ili stvorena bezbednost na neki način sačuva. A izazovi su permanentno prisutni, oni se s vremena na vreme i ponavljaju i obnavljaju. Kako ide modernizacija, kako se razvija svet, tako imamo danas drugačije probleme nego što smo ih imali pre 50 i 60 godina. Iz tog razloga je bitno da se razgovara i o pitanju globalizacije, i o klimatskim promenama, i o migrantskoj krizi, i o terorizmu, i o računarskom ili sajber terorizmu i o nizu drugih stvari koji opterećuju i naš svakodnevni život. Posebno da razgovaramo i o onim regionalnim problemima koji na ovom našem regionalnom nivou otežavaju očuvanje bezbednosti. Treba da se okupljamo, treba da zovemo stručnjake, ljude iz drugih država, oni koji su sa dugogodišnjim iskustvom u svim tim bezbednosnim problemima, izazovima, tako dalje, jedno tradicionalno iskustvo njihovo da čujemo, a i mi sa naše strane, dakle, čini mi se, moramo da učinimo mnogo više, da se povezujemo i da razmenjujemo mišljenja i da nešto korenito i menjamo. Često se govori o tome da je Srbija faktor stabilnosti u regionu. Koliko je to prema vašem mišljenju tačno i kako onda ocenjujete ulogu Srbije u očuvanju globalnog mira? Pa ja mislim da se bez Srbije na ovom području ne može, na području Balkana, posebno zapadnog Balkana, ne može ništa rešavati. To je moje viđenje. Naravno, svi smo mi zainteresovani za očuvanje te bezbednosti i mira, ali treba svi u tome da ravnopravno i učestvujemo, da sarađujemo, da razmenjujemo mišljenje, jer kao što smo čuli iz izlaganja norveškog ambasadora i ambasadora Kanade, najbolji način rešavanja je dogovor, razgovor, kompromisi, a ne pretnja oružjem ili nešto slično. Da li iskustvo nordijskih zemalja može primeniti na Balkan? Ja kažem da. Ali je to malo teško objasniti bez ulaska u jednu istoriju, istorijat nordijskog modela saradnje. Imamo zajedničku istoriju. Ukoliko bismo se usmeravali na razlike, to ne bi bilo moguće. Mi smo se usmerili na ono što možemo postići zajedno, na zajedničke ciljeve. Ono što nas je razdvajalo u istoriji sad nas je zbližilo. To je, na primer, Danci i Šveđani su se takođe imali sukobe oko određenih teritorija. Cole Heidel je švedski, i na kraju su se dogovorili da je njihovo zajedničko, bez velikog insistiranja na mitologiji, i ne bismo postali to što jesmo bez kretanja u napred, bez razgovaranja o jednom zajedničkom kulturnom nasleđu. Ali nismo uvek imali zajedničke stavove. Norveški nacionalisti, naročito u ranijim vekovima, su bili usmereni protiv Šveđana i Finaca. Ali tokom 90-ih je to izmenjeno. There's no question that there are some major tensions. There are some major points of conflict that have appeared geopolitically.
Nema sumnje da u svetu postoje određene tenzije i konflikti u geopolitičkom smislu. Bili smo pomalo naivni, verujući da će po završetku hladnog rata velike geopolitičke razlike i sukobi biti prevaziđeni. Oni su i dalje prisutni, međutim, u poslednje vreme države sarađuju na više nivoa, prvenstveno baveći se, ne bih rekao problemima, već stvarima koje muče obične građane. Rekao bih da je naš zajednički interes mir i stabilnost u regionu. U tom smislu smo potpuno saglasni. Naša vojna saradnja je odlična, politički dijalog je na veoma visokom nivou, kao i sprovođenje individualnog akcionog plana partnerstva, koji su Srbija i NATO ranije potpisali. Postoji još mnogo otvorenih mogućnosti za saradnju, a na Srbiji je da odluči u kom smeru će taj naš odnos se razvijati. Kao organizacija, NATO ima i politički karakter i za nas je potpuno prihvatljivo da svaka država ima svoj politički identitet i stavove. Kada je reč o politici vojne neutralnosti koju vodi Srbija, mi sa tim nemamo problem i to nema uticaj na našu saradnju, dokle god imamo zajedničke interese. Na konferenciji je predstavljen i nacionalni akcioni plan Vlade Srbije za primjenu rezolucije 1325 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, žene, mir i bezbednost 2016-2020. Budući da će se taj plan sprovoditi, kažem, težišno na lokalu, onda smo procenili da mi moramo da imamo nekog ko će sve to što rade analitičke grupe u ministarstvima sile, kao što je Ministarstvo odbrane, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava za izvršenje krivičnih sankcija Ministarstva pravde ili recimo Uprava carine Ministarstva finansija. Mi sad moramo da imamo takve kontakt osobe i u drugim ministarstvima, znači organima državne uprave, ali i organima lokalne samouprave. I te osobe zaista će se baviti izradom planova na lokalnom nivou, one će se baviti i drugim aktivnostima vezano za praćenje i izveštavanje nadređenih institucija i mehanizama. Naravno, evo sad dolazimo do nečeg što nije naš novitet, što je, kao što je moj prethodnik govorio, ali se nije doticao ovog rodnog aspekta, institut iz NATO zemalja. Savjetnici, savjetnice za rod, komandanata u multinacionalnim operacijama, nešto što je karakteristika najvećeg broja razvijenih zemalja, ali koji učestvuju u multinacionalnim operacijama, ali takođe i jedno dobro iskustvo u postojanju tih instituta savjetnika kad su u pitanju ministri, kad su u pitanju načelnici generalštabova i tako dalje. Prema tome, mi smo na neki način dobre iskustva i dobre prakse iz inostranstva ugradili i u svoj prvi plan, a evo prenosimo ga i u ovaj drugi plan. Činjenica da je današnja konferencija prvi javni događaj na kome se predstavlja nacionalni akcioni plan za primjenu rezolucije 1325 za period 2017-2020 za nas znači podsticaj da se sve žene, saveznice i sve institucije Autonomne pokrajine Vojvodine, kao i sve institucije u vojvođanskim lokalnim parlamentima i samoupravama, aktivno uključe u realizaciju aktivnosti koje su predviđena ovim nacionalnim akcionim planom. U tom smislu i kao obavezu koja stoji pred poslanicima Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, podsjećam na tačku 1.5 nacionalnog plana koja predviđa da će Skupština Autonomne pokrajine Vojvodine do sredine 2017. godine doneti odluku o obrazovanju nadzornog tela za praćenje sprovođenja NAP-a pri Skupštini Vojvodine. Obrazovanje ovog nadzornog tela za sprovođenje NAP-a vidim kao jedan važan rezultat višegodišnjeg zajedničkog rada na nivou Republike, Pokrajine Vojvodine, ali i vojvođanskih lokalnih samouprava. Govorim o višegodišnjem zajedničkom radu, jer je Ženska parlamentarna mreža organizovanjem tematskih panela u 7 vojvođanskih centara o ženskom licu bezbednosti još 2015. godine pokrenula raspravu o mogućnostima uvođenja mehanizama rodne ravnopravnosti koji su definisani nacionalnim akcionim planom za primjenu rezolucije 1325 na lokalnom i pokrajinskom nivou. Moć dijaloga je najvažnija jer sugeriše na to da se svi bezbednosni izazovi, rizici i pretnje u današnje vreme mogu rešiti jedino dijalogom. Oružanim sukobima je sve ne mogu da se reše problemi 21. veka i veoma je bitna moć dijaloga.
kako i kod nas na Balkanu, tako i u celoj Evropi i svetu. Tu se naznačava značaj diplomatije i uopšte konsenzusa koji treba da se uspostavi kako na nekom mikroplanu, tako i na nekom globalnom nivou kako bi se rešili ti bezbednosni problemi 21. veka. Vrlo je važno da obratimo pažnju na istorijski trenutak u kome se nalazimo. Vrlo je važno da razumemo šanse koje nam se pružaju i opasnosti koje nas vrebaju. Vrlo je važno da posle više ciklusa u kojima Srbija nije pronalazila prave odgovore, budemo u situaciji da optimalno reagujemo na šanse koje nam nailaze. Ako pogledate raspad Jugoslavije, krajem 80-ih, početkom 90-ih, nismo se razumeli sa svetom. Došli smo u situaciju da imamo rat u Bosni i Hercegovini. Ako pogledate, posle toga došao je Dejton. Kad se Dejton završio, ponovo je bila šansa da nekako uhvatimo priključak sa svetom i da nas svet razume. Nije se desilo to, došla je 99. i sukob sa NATO paktom. Kada je to sve prošlo, padom bivšeg predsjednika Miloševića, opet se ukazala šansa. Ali ne samo da mi možda nismo pravilno reagovali, nego ponovo na svet nije razumeo. Imamo ubistvo premijera Zorana Đinđića. A posle vidimo koliko smo se udaljavali i ponovo dobili neku, nazovi, šansu. Oskar Wilde mi sada pada na pamet. Je jednu mnogo lepu misao rekao. U situaciji kao što je ova, reći svoje mišljenje nije samo moralna obaveza, nego predstavlja i zadovoljstvo. A ja ću vam reći da predstavlja i odgovornost. Srbija mora da počne da pravilno razume globalni. Na kraju konferencije zaključeno je da bezbednosni izazovi 21. veka zahtevaju povezanost i komunikaciju institucije i pojedinaca na globalnom nivou, negovanje političkog partnerstva, poštovanje dostojanstva čoveka i građanina. Zaključeno je i da bi značajan korak u izgradnji mira i bezbednosti predstavljalo uvođenje tema koje promovišu vrednost dijaloga i političkih pregovora u nastavne programe. Prvo, bezbednosni izazovi 21. veka zahtevaju, naravno uz uvažavanje činjenice da su mir i bezbednost javno dobro, temeljno promišljanje uzroka i razumevanje konteksta sukoba, kao i razvijanje fleksibilnih organizacionih strateških odgovora. Osim toga, oni zahtevaju povezanost i komunikaciju institucija i pojedinaca na svim tačkama globalnog sveta. Usvojen je predlog da Skupština Vojvodine osnuje nadzorno telo za sprovođenje nacionalnog akcionog plana za primjenu rezolucije 1325, da se podrže i osnaže lokalni mehanizmi za rodnu ravnopravnost i da se podstakne aktivna uloga medija u promovisanju rodne ravnopravnosti.